uzbiti. Neću, šta? Samo oni mogu biti seks, ja ne mogu, ma bogat. Jes rekla da je to za domaćice? Ako domaćice kupuju samo piletinu, prisešće ih. Moraju kopca, probat pravo, zrelo muško. Šta hoš ti, Boga mu, vidiš da radim, slikam se. Ja sam tebe došao reći da nije još sve gotovo. Pored svi ti tvoji divljački smicalica, ja ne odustajem. Puno mene briga. Ajde, Makse, vidiš da radim, slikaju. Čekaj, ljudi, čekaj. Zašto mene ne bi se slikalo? Zašto mene ne bi? Ijo, kad budemo pravili kalendar za misere, onda ću tebe prvog zvati. Aj, Makse, ti slikaj mali, ajde. Slušaj, za dva dana su izbori. Ako ja dobijem, pa nešto se ti meni pojavljivati u ovoj košuli čovječe uniforme. Ko će tebe zavreti, a koga? Pa ne bi žena vlasta za tebe glasala. Aj, slikaj. A vidit ćemo mi. Smijte se vi. Ajde, ajde. Za dva dana. Vidit sobru, vidit sobru. To, čača. Čekaj da ukrenem stranu malo. Vidio ovu stranu. Ne daj, Bože, vidi.